Ne, znači, neverovatno, pazi, 1000 zašto, 1000 zato. Moje dupi. Ja moram da kažem da baš sam dosta čitao u životu, ali ovo je moj vokabular, jeste dosta prošao. Ja sam fasciniran ovom knjigom, koliko šta tu kaže da čovjek da prosto ne poveruje. Jer šta smo mi do sad mislili? Ti si sad mislio, uzmeš telefon, jeli, ti si nekog nazvao i okrenuo si i sad piše preko kabla čujete i mi to shvatamo zdravo za gotovo. Jel tako? Pa bože moj, pa to je sad neko smislio, nama je to, pa ti sedneš na WC šolju, pa po pola sata se to ranije pričalo, razumeš, dok nije bilo ovih SMS poruka i to. No nebitno. I sada mi mislimo to je kao nešto bez veze. Nego slušaj kako, to ima tačno da je neko što čovjek što je smislio da je to sve napisao. I evo, samo što kažu par ovih kratkih što, na primjer, mislim da niko nije znao. Kaže, naše glasne žice se nalaze u grlu. Dobro, to znamo, nebitno. Nego, kad govorimo o vazduh prelazi preko glasnih žica, dobro i to znamo, prelazi preko glasnih žica, ajde. Način na koji se otvaraju usta pri govoru, položaj jezika i zuba, dobro, to isto znamo, ajde. Vibracije se čine, to ništa novo. Baš mislim da smo mi jako glupi. Ove vibracije ili treperenja prenose se na molekule vazduha i izlaze iz naših usta kao zvučni talasi. Znam, ima nešto novo. Evo ga. Kad govorite u telefon, ovi zvučni talasi udaraju, pa sad, otvara se jedan novi univerzum u telefonu. Ja bi sad, da imam fiksni, ja bi ga rastio da vidim šta je to tamo. Pa sad, kad vi govorite, zvučni talasi udaraju u jednu aluminijumsku membranu, to je kao kod zvučnika nešto, i izazivaju njeno vibriranje, to na isti način na koji vibriraju molekuli vazduha koje vi ispuštate. Membrana, sad filozofije, je povezana sa malom limenom kutijom, gde to ima punom zrnastog ugljena. Šta je to? Kroz zrnca ugljena prolazi slaba električna struja. Otkud struja, jebote, kad... No, ali ne treba se zjebavati strujom. Zvučni talasi izazivaju pokret membrane, ali ka unutrašnjoj strani. To jest ona uleže i zrnca ugljena se zbijaju bliže jedni drugima, pa struja može kroz njih lakše da prođe. Kako lakše da prođe kad se oni zbijaju? Dobro. Kad se membrana vraća u normalan položaj, kroz ugljena zrnca prolazi manja struja, jer tamo kad je veća, a manja kad vraća se. Time se kroz telefonski kabel šalje različita struja, a te vibracije su potpuno iste kao i vibracije koje glas izaziva u membrani. I onda u telefonskom aparatu sagovornika, znači sagovornik to znam, to je ovaj drugi, postoji ista takva membrana i onda do njega dođe. Eto, nadam se da vam je bilo jasno, danas smo odgonetnuli, bože, ovo je lako, sljedeći put ćemo možda neku kompleksniju temu. Prijatno i svako dobro.